Kao u dobra stara vremena, Ana Ćurčić i Zvezdin Slavnić seli su u Višeraj kako bi obavili ozbiljen razgovor o svim problemima koji se danima talože, a reklo bi se da su ponovo počele da se bude emocije između ovog nekadašnjeg para, mada postavlja se pitanje jesu li se uopšte ikad i gasile. Dodatnu pompu stvari činjenice da je Zvezdan ponovo šutnuo Anđelu. Zvezdane, ako ćemo da idemo u konflikt, nema potrebe. Ja sa tobom mogu lepo da porazgovaram, rekla je Ana. Jel mirno spavaš, nemaš grižu savesti, upitao je on. Više nemam, imala sam je jako dugo po pitanju tebe. Ovo što si ovde, jel si to ti, zapitala se Ana. Možda jesam, rekao je on. Ja sam to ishvatila, shvatila sam da ja tebe nisam poznavala u mom i tvom odnosu, govorila je Ana. Možda sam se ja promenio, bio drugačiji i to nisi uzela. Da li misliš da ću ovo da ti zaboravim, upitao je on. Mene to ne zanima, ja sam sve više shvatila kao izdaju nego kao prevaru. Rešila sam se tebe, ti si se rešio mene i svako živi svoj život. Ja sam Zorici rekla i uče da smo ti i ja par da bi se ovde sprdali, zezali i da bi se družili sa Majom. Ti znaš koja bi sprdnja bila da smo ti i ja ovde kao par i da je to tako, odbrusila mu je Ćurčićeva.